Moraš. Ako nešto znaš, moraš to da prenesiš. Moraš drugom da kažeš. Moraš drugog da pozoveš. Nemaš pravo da to staviš samo za sebe. Ja sam to sproveo, ja klanjam, ja postim, ja sam hađi, obavio sam hađ, ja idem u džamiju. Šta me briga za sve ostale? Šta me briga što moja supruga 20 godina ne klanja nijedan namaz, a mi smo u braku? Šta me briga što moja supruga nije pokrivena 20-30 godina, a mi smo u braku? To je njena stvar. Šta me briga što moja djeca ne klanjaju? To je njihova stvar. Šta me briga što ovaj? To je njihova stvar. To je pogrešno. Vjernik nakon što sprovede određene propise šerijatske u svojem životu, nakon toga ima obavezu da poziva druge ka dobru i da odvraća druge od zla. Pogotovo oni koji su mu najbliži. Ko će se odazvat, ko se neće odazvat, ko će te poslušat, ko te neće poslušat, to nije tvoja stvar. I ti u to ne ulaziš. Jer Allah upućuje ljudsko srce. Mora.